desilo, gde sam ja? Bio sam u srušio sam se s raketom. A nije dobro, evo ga moj kompjuter. Stvario sam se opet na zemlju. O, burak. Dobre stvari. Dobre, pa to ima. Ne ovako, da uzmem ovo sve. Možda će mi trebati voda. Mislim, treba će mi uvijek voda. To da uzmem. Stavim u dijelu. Toga moje odijelo. Sada kako da se popnem gore. Da je drugi deo. OMG. Kako da se popnem. Nismo ovaj pesak sada mi padne na glavu. Znao sam. Evo ga ljudi, popao sam se gore, pogledajte. Kako sam se srušio. O, evo ga! Evo ga drugi deo. Nadam se da sam ovdje imao nešto, bar dobro. OMG. Evo imamo nešto drugo, nema ništa. Ovdje nema ništa. Nema ništa. To je to. Ovo da se zaputimo ka selu, da se... Evo neka piramida, idemo u nju. A neće da ide, možda ima neko sad čudovište. Idemo mi kraj u selo. Aaaa! Evo ga blizu sa sela. Nadam se da mogu na nekom placu da pravim selo bez pitanja. Ili moram da platim. Radi ovaj vic. Javit ću vam se kad nađem da li negdje na prodaju plac. I ljudi, našao sam plac, da pročitamo šta piše. Prodajem place. Potpis Milojko. Sad znači Milojka. Ajde da kucamo po kuće. Ajde prvo ovu rozu, pa onda ovamo gde je kovač. Kuc, kuc. Ima li nekoga ovde? Nema nikoga. Ajmo kod kovača tamo. Možda ima nekog kod kovača. O! Dobar dan, vi ste Milojko? Jeste vi Milojko? Znate vi da pričate? Jeste? Koliko košta vaš plac? Možete reći koliko košta vaš plac? Čega dva? Čega dva? Molim vas, recite mi. Plus, recite. A, to može, evo vam. Izvalite 2 golda. To je sad moj plac. Ili nije. Hvala vam. Lep dan. Doviđenja. Jes, ljudi, konačno sam kupio plac. Htio da pitam da mogu ovaj znak da polomim ili da mu vratim. Izvinite, mogu da polomim ovaj znak ili da vam vratim, možda vam treba za neki drugi plac da, ako hoćete da prodate. Okej, ako imate još neki plac, pa ja ću vam kasnije kupiti, važi? Jel važi? Okej, evo sad ću vam vratiti znak. Ne znam da hodam u igrici. Izvolite. Šta se kaže? Šta se kaže? Šta se kaže?
Tako, hvala, doviđenja. Konačno. Ja sam mi treba drveta. Onda ga pitam da li može ima drveta. Gospodine, imate drveta možda? Ništio sam pola kuće, nema veze. Imate drveta? Evo, uredit ću vam kuću pa ćete mi dati besplatno drveta. Ja sam držao. Šta ne? Tamo već uredio kuću. Nema veze. Možete onda ići, evo moja sekira, pa idite iscepajte malo drva pa mi dođite. Ste pokupili? Ajde. Ja do tada idem da trgujem sa ostalim villagerima ili ljudima. Šta god. Moram da nađem nekog villagera. Čudno da nemam villagera. Tako je, Milojko, radi bre. Bićeš moj rob. Šalim se, Milojko, ako si me čuo, nemoj da me ubiješ. Čije čest? Mogu da mu uzmem? Niko nikom neće reći da ja uzmem. Oh my god, šta sve imam, daću mu ovo. Daću Milojku ovo. Zato što mi cepa drva. Ja, sad sam bogat. Gde su seljaci? Čuo sam da ima neki Karl, to je neki bandit. Da mogu od njega nešto da kupim. Možda da pozvonim. Eno ga! Da vidimo da li ima nešto on. Kako se vi čovječe zovete? Vi nemate, ne? Ma jeste! Može cigle! Koliko ja imam emeralda? Hvala vam, gospodine, što ste mi dali cigle. Uzet ću vam malo da imam hrane, malo da vas pokradem, ali nemojte reći golemu Ironom da me ne ubije. Idem ja do Milojka da vidim koliko ima drveta. Evo me kući, možda njega ima od... Evo ga! Milojko! Kuc, Milojko! Jeste mi iscepali drva? Hvala vam, imam nešto ja za vas. Izvolite, da se obučete, da vam nije hladno. Evo vam još jedne pantale ako vam se pocepaju. Ne pitajte od koga sam našao. Sad ću vam ja malo urediti kuću. Možemo biti neki prijatelji ako želite. Može? Okej. Evo ga, samo da malo preuredimo ovu kuću zato što je ružna. Pa nemam sekire. Idem da pitam Milojka za sekiru. Samo neću da ga uznemiram. Da ga pitam ili da napravim sam. Sramota me da pitam da mi vrati. Dobar dan, Milojko. Možete, izvolite, stanite. Izvolite, a ja mogu nešto da vas pitam. Da možete da mi vratite moju sekiru samo da mi preuredim kuću. Hvala, živ bio. Sekira. Ova epizoda će da bude pola sata. Pa ćemo onda u sljedećoj epizodi još pola sata.
Malo smo ovdje prioririo. Sad ćemo mu napraviti dvorište. Opa, svinja. Aj bež svinjo. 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 Trči tamo. Sad ćemo samo agradu da napravim. Ovdje, u donjem. Ljudi, kako imam ideju. Ovdje ljudi imam ideju ovako da mu napravim. Ovdje ovako. Sve ovdje ogradu i ovdje ovako da ima vrata, da ovdje može da poseje nešto ili to da napravi. To je dobra ideja. Naplatit će me dosta. Ajde sad da napravim pa ću da mu dam. Kuc, kuc, kuc. Milojko, kuc, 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 kuc. Spavate, ne spavate. Hoćete da mi pomožete da izgradimo moju kuću, ja ću vaš deo tu da napravim. Ili prvo ti da prespavaš. Ali imaš ti možda neki krevet? Imaš? Hvala ti. Mogu da prespavam tu kod tebe zato što nemam kuću. Mogu? Može. Hvala. Nisam neki gej, ali moram da prespavam tu kod tebe jednu noć. Milojko, sada jesi se probudio, malo sam prdel, smrdi, ali nema veze. Ajde, ustaj. Ajde, kreni. Dođi. Evo ti moje količine. Izvoli. Ja ću tebi da napravim deo, ti meni počne da praviš kuću. Tako ću ovdje da mu napravim. Povedu jednu. Tako ću. Da napravim da vidi cigala nešto. Potrošio sam sve emeralde na cigle. Sad ću da mu napravim moje bogatstvo cijelo. Nema veze. To je Milojko, on se poštuje. Milojko mi govori kako ima neka ovca. Ne moraš ubijati ovcu, to će da bude moja. Zabarikidirat ću da ne prođe. Evo sad ću ti napraviti Milojko ovdje. Evo ga. Tako, samo ovdje ovako da proširimo. Ne znam da li je ovo nečija poljana, ali ako dođe policija, nadrljao sam. Evo ga, napravit ćemo do kraja. Napravit ćemo ovdje prolaz, nećemo napraviti prolaz, nego on sam pravi. Samo ovdje da mu zbušim vrata. Izgleda pogrešno ovdje. Lava! No. Milojko, izvini. Milojko, izvini. Nisam hteo. Neću me ubiti. Izvini, Milojko, molim te. Nisam hteo. Jel mi opraštaš? Ti si najjači. Evo ovdje ovako ćemo da proširim, možda ti tu negdje bude. Samo da vidim. Nisam znao da je tu lava, izvini Milojko. Oprosti. Počni ti graditi moju kuću polako. Zato što nemam strpljenja. Odmah kreni. Evo ga Milojko, napravio sam ti tu. Početak je uvijek dobar. Si ti potrošio sve logove možda? Ajde pričaj više, si potrošio ili nisi da znam. Evo ti onda idi seci drva. Ja ću da napravim sekiru pa ću da sečem. Ljudi, javljamo se kad isečemo drva. Evo ga. Dosta smo drveta nakupili. Sada da nastavimo moju malu kućicu. Imam i cobblestone, ljudi. Možda nešto iskombinujemo sa cobblestoneom. Ovco, shut the fuck up. Prestani više. Milojko. Dođi, Milojče. Milojče. Nemoj da te zovem. Ti si moj rob, dođi vam. Zažalit ćeš, dođi. Nećemo da pravimo ni jedan više oklop.
Sad uzmemo metalnu sekiricu. Počni ti da praviš, brate, pada noć. Doći će zombi i ubit će nas. Postavi. Pa nemoj da mi pobegne ovca. Koliko si smotan, Milojko. Eto, ako je odrev, ovako da stavim. Ne želim se nekako me udarim. Biće neka neuredna kućica na ulici. Naprijed da bude 4 ulici. Ne štedi se na mojoj kući. Ja ću morati svoj zanat da napravim, ja ću da budem kovač. Pa ako neko bude nešto htio da kupi Milojko, neka traži od mene. I ako ti hoćeš da kupiš nešto, staviti cjenovnik, pa onda da znaš i ti. Važi, napiši da li važi ili ne važi. To što ne znam da li važi ili ne važi. Dobro, sad izađi, pošto je kraj. Ovo je moja kućica sada. I ljudi, evo ga, ovo je kraj prve epizode. Izbacit ću naravno i drugu. Pa se mi vidimo. Peace. I da nisam vam rekao, igrat ću naravno među epizoda. Zato, shut the fuck up. Peace.